A šta je ona napisala? Ona kaže ovako. Jedna žena, Daniela Steinfeld, rekla je da je silovana. Za to delo optužila je svog kolegu, poznatog, slavnog, omiljenog i talentovanog glumca Branislava Lečića. Prvo nije htela da ga imenuje, jer su joj u tužilaštvu rekli da tu informaciju neće sačuvati od javnosti, makar samo dok postupak traje. Institucija je, dakle, odbila da zaštiti i žrtvu, a i samu sebe, čak i eventualnog počinioca. Da sama onemogući suđenje u medijima, hajku i linč, da ne dozvoli da se pravi spektakl od nečije tragedije i potencijalnog teškog krivičnog dela. I ovo je samo deo kolumne Biljane Srbljanović, dramaturga i profesorke Fakulteta dramskih umetnosti, koju je napisala u Blicu, a povodom celog ovog slučaja Lečić Steinfeld. Biljana Srbljanović je ovoga jutra moja gošća. Dobro jutro, Biljana, i dobrodošla. Evo, izvoli. Hvala. I nekako mi se čini, ja sam pokazala samo deo danas naslovnih strana. Piše se o slučaju kako ga danas nazivaju Steinfeld-Lečić. I to je, pa malte ne je to jedna od centralnih tema. Evo, koliko dana posle? Ja mislim, to je tačno nedelju dana. Tačno zapravo, nedelju samo što nama deluje kao da je to jako, jako dug period. Da, i nekako mi se čini da se vratimo na početak. Od onog silnog pritiska koji je krenuo od kraja avgusta i insistiranja na tome reci nam ko je, reci ime, zašto ćuti, postavljanja bezbroj pitanja, danas mi se čini da kad je javnost dobila ime da ih imamo mnogo više tih istih pitanja. Su opravdana ili ne? Pa ja zaista mislim da nisu. Mislim, ovo je stvarno poražavajuće šta se dogodilo. Čak ne ulazeći u to šta je tačno istina i šta treba sud da pokaže, ja mislim da tu neće ni biti na kraju. Neće ni doći do suđenja, neće ni biti podignuta optužnica. Pa što misliš tako? Pa zato što prilično sam obeshrabrena načinom na koji je tretirana ova stvar. Prvo je jako teško dokazati silovanje 9 godina kasnije. Drugo je teško dokazati na taj način na koji se dokazuje u svetu. Znači, kod nas ljudi misle da je jedini način da nekako forenzički, ono, kao sad imaš rane, modrice, ne znam, semenu tečnost koju odeš odmah i prijaviš i tako dalje. I da su to jedini opipljivi dokazi koje mogu da se veštače. Ona žena ima medicinski izveštaje nakon dugogodišnje terapije sa ozbiljnim terapeutima, čini mi se nešto i na Kolumbija univerzitetu pri tamošnjoj bolnici, znači to su medicinska merenja traume koja je izazvana nečim. I samim tim postoji jedan medicinski izveštaj koji govori o tome, znači njoj se dogodilo nešto toliko traumatično što koincidira tačno sa onim što je ona rekla svojoj najbližoj okolini u tom trenutku. Ja mislim da kod nas uopšte neće da se tretira kao relevantna stvar i da će biti njena reč protiv njegove reči i to će biti to. I mislim da su druge žrtve koje postoje ili neke, ne daj Bože, potencijalne, vrlo obeshrabrene ovim, da sve curi u medije odmah, da je, ona nije još izašla sa tog davanja iskaza tužiocu, već je izašlo ime u medije. Izašlo je BL. Da. Da. Dobro. BL glumac. Jes. U zagradi 66. Pa dobro, jes. Još bezobraznije. I što je najgore od svega, oni znaju to u institucijama da se to dešava, to se dešava non stop. I zbog toga ljudi nemaju poverenje u institucije, a s druge strane nama insistiraju nemojte da sudite u medijima, nemojte da sudite u javnosti, morate da se obratite institucijama. Pa evo kad se obrati instituciji, šta se desi? Mislim, jednostavno, rekli su joj otvoreno da neće, da ne mogu da zabrane nekome da piše šta piše. Pa da, ali mogu da nađu ko je dao informaciju. Ta se informacija proda za par desetina evra. Sa ono pisarnice. I neverovatno je da to ne može da se nekako zaustavi, barem u ovim najdelikatnijim slučajima. Pa ne, ovde je pitanje da li je bilo želje da se tako nešto zaustavi, s obzirom na toliko insistiranje javnosti. Ovo je vest, dobili smo počinioca, dobili smo ime koje smo čekali mesecima, je li tako? Imali smo, svi u medijima su imali utisak da su
pa maltene uskraćeni za istinu. I na istini smo insistirali. I sad mi se čini da istinom nismo zadovoljni. Apsolutno nismo zadovoljni zato što nam treba još mesa i vređa nas što ona nam se još više ne nudi da se objašnjava. I nekako mislim da je tome doprineo i zaista taj PR odluka samog Lečića da ipak doda na taj spektakl, to njegovo snimanje u policiji, te izjave, obraćanje direktno u kameru njoj, žrtvi. Mislim, moram da kažem, za mene je to delovalo prilično sablasno. Što? Pa zar ne misliš da on treba da se brani? Mislim da treba da se brani, ali mislim da to, što se mene lično tiče, onako delovalo mi je više PR-ovski, nego negde iskreno. Nije na meni uopšte da ulazim u to. Mislim, mogu da mislim šta god da ja mislim. Uopšte ne želim ništa da mislim o tome. Ali ne deluje mi sasvim normalno i dostojanstveno da kod ovako teških optužbi onaj koji je optužen ide pa se smeje, pa maše kamerama, pa srećan rad, pa se javlja iz policije, pa šalje poljubac, pa šapuće. Mislim, deluje mi nedostojanstveno i prema tom težini potencijalnog slučaja i prema žrtvi i svim potencijalnim žrtvama, na kraju slučaju i dosta govori o, kako da kažem, o stavu i poziciji sigurnog muškarca da neće mu biti ništa. Je li to, da li si ti to doživjela kao ne može mi ništa ili si doživjela, zato što i tu je javnost podeljena, jedni kažu pogledaj šalje poljubac, smeje se svima u lice, a drugi kažu, pa on je čovek očajan, do te mere siguran u svoju nevinost da više ne zna kako drugačije da reaguje nego da se sprda sa svime. Ne može da se sprda čovek sa tim, zato što, evo, da razmislimo ti i ja. Znači, zamisli da te neko optuže neko delo te težine. Da li bi imala snage, bilo kakve, i nisi ništa uradila, da se na taj način ponašaš javno. Ili čak i sa prijateljima. Ili bi bio neko koji bi te uzeo za ruku, uzeo ti telefon i rekao, čekaj, mislim, ovo je toliko ozbiljna stvar da zaista zaslužuje da se ozbiljno prema tome i odnosiš. Jer nije sprdačina ni nekog lažno optužiti za tako teško delo. Ili to onda ima velike nesagledive posljedice da se neće verovati nikome dalje. Znači, ili si lažno optužen i nema sprdanja sa tim, nego se strašno ozbiljno kao društvo bavimo time da kako nastaje lažna optužba i zašto. A ostavljaš mogućnost za tako nešto? Mislim, nisam ja uopšte... Evo sad ću da kažem, ja ne mogu da zamislim razlog zbog koga bilo koja žena prolazila kroz to kroz što ova žena prolazi. Zašta? Zašto šta dobije nazad? Ne živi ovde, ne radi ovde. Kako je sada optužuju da je, ne znam, vrlo antisemitski optužuju, da je bogatašica, da je... Jevrejski lobi. Jevrejski lobi i tako dalje. Znači, šta dobije ona za uzvrat? Mislim, nema logike u tome, nikakve. A i da ne dobije, kako da kažem, i da radi ovde i da je ono sirotinja raja, i da može potencijalno nešto da dobije, i dalje ne postoji ta žena koja bi prolazila kroz to, kroz ovo, kroz što ona prolazi, bez ikakvog razloga. Ima danas u medijima nekoliko tekstova na tu temu i jedan od tekstova je i na naslovnoj strani, a reč je o dvojici analitičara, recimo. Dakle, naslov je da je ona dobila novac da optuži Branislava Lečića, da je drugi glumac poznati kako oni su čuli negde u nekim pričama. Pošto sam pročitala pažljivo što su rekli, gostujući juče valjda ujutru na nekoj televiziji, rekli su, jedan od njih je rekao da je čuo da se priča, da je ona uzela novac neki da bi optužila Branislava Lečića i da je od tog nekog drugog poznatog glumca, čije on ime neće da pominje, jer se to samo priča. A su rekli inicijale? Je li jesu? Nisu, ali ja tačno zamišljam da će reći. Nisu rekli inicijale, nego prosto ne žele oni da pričaju o tome, jer su to samo neke priče. Od njega uzela novac i zato ime njegovo ne pominje. I time
potpuno banalizovali celu ovu priču. Ja se nadam da će Danijela uzeti i tužiti Happy televiziju i Srpski telegraf, na primjer, i onda ponaosob tužiti sve te lažne analitičare koji se pojavljuju uglavnom na tom programu, Šešelja, koji tvrdi još komplikovaniju teoriju zavere, i da će na kraju, ako ništa drugo, da dobije neki novac, neku vrstu odštete, pa nek uzme, pa nek da to za sve žrtve seksualnog nasilja. Ali, znaš, postoji sad deo javnosti koji kaže, ali šta ako? Ma šta ako? Pa dobro, pitam te. Slažem se. Znači, šta ako žena je slagala da je doživjela to što je doživjela i zašto je otišla u tužilaštvo i optužila svog nekadašnjeg kolegu i prijatelja. Znači, to je sa jedne strane. S druge strane, da ljudi zaista misle šta ako, ne bi bilo ovih priča, to je lobby, uzela 30.000, drugi je glumac. Očigledno se dešava jedna PR oluja, jedna velika kampanja, koja je s jedne strane ima možda malo i neke te kao društveno-političke, dnevno-političke... Misliš da ima? Pa ima, to uvek ima, kako nema. Pa šta kod nas ima? Pa ti se u novinama ne pojaviš nikad, kako da kažem, možda da napraviš bilo koje delo neće se pojaviti ukoliko ne postoji barem neka mala politička korist iz toga da te neko... Gurne. Ba da, da te servira samo ovako. Ali kada mi je bila Anita Mančić ovde, ja mislim da je to bio četvrtak, ona je, mislim, stvarno je bila očajna, jer i delovala je tako tužno i delovala je nesigurno i s jedne strane je uplašeno šta je to što ja danas smem da kažem u medijima. Šta je to što ja treba da izgovorim, a da se ne plašim od toga da će me i javnost, a i institucije ove države optužiti. I čini mi se da je tada izgovorila jednu mnogo važnu rečenicu, a to je cela moja branša danas je predstavljena kao neki monstrum i nismo to svi mi. I nisu to sve moje muške kolege. I pre dva meseca smo ti i ja razgovarale ovde na temu Mike Aleksića i iz cele te priče o žrtvama silovanja. I čini mi se da je stvarno glumačka branša danas u jednom potpuno neverovatnom položaju i kao da je taj talas iz Amerike se sjurio u Evropu i u Srbiju. Šta kažeš onima koji kažu, pa je li ovo pomodarstvo? Danas svako kaže da je silovan da bi dobio malo prostora. Gledala sam i Anitu koja je stvarno divna i baš je to ona kako je govorila, ali sam gledala i Gatalicu koja je takođe bio kod tebe gost, koji je onako besramno rekao to je pomodarstvo i to je nekakva moda. Ja ne znam da li mogu da zaista se stalno suzdržavam, da kažem, aj tebi malo sad ta moda, pa da vidiš šta je pomodarstvo, pa da moraš da ćutiš, da ne ispadne, da ti ne dođe neki sredovečni stariji muškarac da ti kaže, ma hajde mala, to ti je moda. Mislim, to je meni besramno, ako ne znaš ništa o tome, ako nisi ni sa kim razgovarao ko je nekada bio žrtva, jednostavno, ne treba da govoriš bilo šta, a pogotovo ne tim tonom, tako pomodarstvo i moda, to je toliko ružno. Mislim, šta može da bude moderno u tome da žene prijavljaju da su zlostavljene? Kaka je to moda tačno? To što su to videle, da se počinje da se prihvata u svetu, to je super. To je super. I ako im je to dalo neku snagu, da i same izađu, i to je super. A šta znači to moda je? Ja to zaista ne mogu da razumim. S druge strane, koliko li ima u novinama danas, samo u hronikama, tekstiće ovako da se slične stvari dešavaju radnicama, zaposlenim ženama u salonu za masažu, čini mi se u Subotici ili u Somboru, tako negde. Znači, veoma slične stvari, samo nisu u pitanju slavni ljudi, poznati ljudi, i nisu u pitanju oni na koje svako može da dođe da digne nogu. Znači, glumica je izložena tome kao da je to neka vrsta sramnog posla. A s druge strane, glumice su isto žene kojima se bezuslovno divimo. I onda ta neka podeljenost u nama, kao da ti mrziš onu koju u stvari obožavaš... Pa dobro, ali sigurna sam da ako nisi dobila, onda si čula i priču o tome
pa kakve uloge ona prihvatala. E sad, da li se u tom glumačkom poslu i na moralnoj bazi donose neke odluke? Jel to mi očekujemo? Ili je uloga, kakva god ona bila, uloga i umetničko delo te osobe? Dakle, da li ako neko snima erotske scene, znači da je lakog morala? Ja moram da kažem da može da snima i porno film. To i dalje ne govori ništa o moralu te osobe, a pogotovo ne govori o tome da bilo ko ima pravo da je siluje. Niti da bilo ko ima pravo da je osuđuje. Jer da nema publike za to, ne bi se snimali takvi filmovi, je li tako? To je tako jedna stupanj licemerja. Mislim da nju posebno još i osuđuju, ne samo zbog erotskih scena u filmovima, nego što je to i albanska nekako produkcija. Pa ona dodatno sad ima taj kao jevrejsko-albanski lobi, znači kao ta udruženo zlo, kako ja mislim da to samo fali još da kažu da je gej neki lobi u pitanju. Samo još to fali, što će verovatno vrlo brzo da urade. I čak mislim da ti ljudi koji to objavljuju i pišu i šeruju, oni to ni ne misle. Nego to je sad već prešlo u ono daj da mi klikćeš što više na moj sajt, da mi napraviš trafik, da ja zaradim nešto. A šta će biti sa tom ženom i sa drugim nekim ženama koje vide kako je ona prošla, to apsolutno nikoga ne zanima. I sada u toj polarizaciji društva na sve teme, ovo je nekako čini mi se sada najupečatljiviji. Imamo s jedne strane Mirjanu Karanović koja kaže ja neću da igram sa Lečićem dok se sve ovo ne završi, i ona zajedno sa 17 glumaca iz Beogradskog dramskog pozorišta koji su tražili da Lečić ne igra u predstavi Kad su cvetale tikve, se nekako je napravila u vašoj branši grupu ljudi i ona je povukla nogu naprosto dok se ceo slučaj ne razjasni da njega nema u tom poslu. Onda imamo izjavu Radoša Bajića koji kaže da se ne odriče Lečića i, kako je rekao, neka igra leka sve predstave dok se slučaj ne završi. Je li okej reći neću da igram sa njim predstavu, optužen je, odnosno moja koleginica ga je optužila za silovanje? Ovako, ja mislim, Mira je moja drugarica, ja nju jako volim i naravno da je okej da ona kaže sve ono što ona osjeća i ja se razmišljam kako bih ja postupila. S druge strane, mislim da je tu jako važno zaštititi pozorište, da bi možda meni prva misao bila to. Da nekako sa samim pozorištem, koje je ni krivo ni dužno, onda sada dolazi u situaciju da jedna prvakinja i jedan prvak budu na taj način izloženi još jednoj medijskoj zavrzlami. Nekako bi videla šta ja mogu da uradim, da pomognem pozorištu, da se ta jedna stvarno užasna situacija prevaziće. Puno pravo neće sa njim na scenu. Jeste, ali JDP s druge strane, kaže Mira, nije joj odgovorio uopšte. Dakle, ona je... Da, mislim, sad ja ne znam tačno detalje, ali ona nije postavila pitanje, u stvari. Mislim, kako da kažem, ja mislim, Mira, ja bi verovatno isto to uradila, ali bi nekako gledala da razgovaram sa pozorištem i da vidim kako da zaštitim i ostale sve svoje kolege i ugled tog pozorišta i samu kuću da se ne poždere iznutra, jer je to čovjek koji nosi repertoar. I to onda nije samo pitanje jedne osobe, pa kao, nego nekako, ja bi tako. Ali nija ne bi igrala sigurno. Ne bi, jel da? Ne bi, pa kako? Pa ne bi, sigurno. Dobro, a šta bi uradila, evo završi se ceo slučaj, cela istraga i ispostavi se da Lečić nije kriv? Ne znam, to je sad, mislim, potpuno nekako, kako da kažem, zašto bi mediji, šta je moje pitanje, zašto bi mediji trebalo da poštuju prezumpciju nevinosti, a branša, evo ova glumačka iz koje dolaze i žrtva i onaj koji je optužen za nasilje, to ne moraju da poštuju i treba da se postave nekako moralno, ajde tako da kažem. Kako da kažem, ne mora, pa neko, ko se postavlja, pa evo naprotiv, užasno malo ljudi se zapravo i postavlja, svi nekako ono prave se, što kažu Francuzi, briju zidove, kao nisam tu i nisam bio na času kad se ovo učilo. Tako da ljudi zapravo ćute de facto i čekaju da vide šta će biti. Ja ne mislim da imati svoje mišljenje
o rečima koje on izgovorio na tom snimku njoj i taj odnos prema ženi i pogotovo ta njegova ispovest od 15 minuta šta je sa ženom u njemu, od mene zahteva da ja uopšte se izjašnjavam o nevinosti ili ne. Meni je to dovoljno. Meni je zaista to dovoljno. Mislim, uopšte me ne zanima dalje suđenje i tako dalje. Mislim, stvarno mi je dovoljno da neko izgovori ne kad ja kažem da je ne. Pa nije. Znači, nije. Tako da, to bi meni bilo dovoljno da stvarno nestane na scenu sa njim. Kada je krenula cela ta priča i onda si ti napisala tu kolumnu, onda si se i ti našla zajedno sa Mirom, tvojim drugarištvom i koleginicom na naslovnoj strani, gde čini mi se da su napisali nešto tipa licemeri. I to je tema koja je bila na društvenim mrežama, a tiče se upravo toga na čiju stranu branša staje. I nekako su vam podcrtali to da ste podržali Gorana Jeftića, glumca, u trenutku kada je on optužen za silovanje maloletnog dečaka. On nikad nije bio optužen za silovanje maloletnog dečaka. Znači, ništa od toga nije tačno i to je problem. I niti smo se mi ikada stavile na stranu njega tokom optužnice, nego onog momenta kada je došlo do apelacionog suda i kada su Leviatan i taj dečak koji je tada već imao 22 godine bio manipulisan njima, govorili strašne laži u medijima da je osuđen pedofil za silovanje. Znači, on je osuđen za nedozvoljeni polni kontakt nad trenutno nemogućenom osobom. Pa dobro, šta je to bilo? Pa jedno je silovanje, jedno je pedofilija. Znači, tužilac čak nije ni govorio o silovanju i pedofiliji. Znači, taj dečko lagao uz Leviatan da je imao 14 godina, nije imao 16 i pol. Nikakva to nije razlika. Hoću da kažem, mi nijednog trenutka nismo komentarisali njegovo delo. Naprotiv, govorili smo, to je tačno delo. On je dobio svoju kaznu, ali ne možete da govorite u medijima da je pedofil osuđen za silovanje. Evo, dan danas, dve godine kasnije, ti i ja razgovaramo i to se i dalje provlači. Znači, to jednostavno nije istina. To degradira i devalvira svako pravo silovanje i svaku pravu žrtvu pedofila. Zato i jasno je svima bilo da je to bilo zbog toga što je u pitanju gej muškarac. To je potpuno bilo jasno. Znači, ne bi rekli sredovečnom ili starijem BL muškarcu da je isto delo izvršeno u WC-u u 2 ujutru disko kluba. Je li tako? Nikada ne bi pisali da je pedofil i da je silovanje. Nego kao šta je ona tražila u 2 ujutru u disku. Je li tako? Pa mislim, kako ko opet? Pa dobro. Na, to mi je kako ko, jer ovde isto ima oni koji kažu što se vozila noću sa toliko starijim muškarcem. Ona može da se vozi noću gola ako će sa njim, ona ne sme da je pipne. Ja ne znam kako to da objasnim ljudima. Prvo, što se vozila. Znači, ona trebala da trči po njivama Ritopeka i da viče silovanje, da bi joj ljudi rekli jeste silovanje. Znači, sela je sa kolegom u kola. Mislim, uopšte ne razumem. Mogla je taksisti da sedne u kola. Pa da li bi onda više verovali? Mislim, oni bi pitali gde si ti bilo u 3 ujutru? Što si sela taksisti u kola? Pritom je ono, mislim, uopšte ne mogu da shvatim kako ljudi ne razumeju. Ne postoji način da žena izazove silovanje. Znači, može da bude bukvalno gola u njegovim kolima, on ne sme da je pipne ako ona kaže ne. I čak nije ni ovo ne znači ne, nego ako nije rekla da. Znači, ona čak ni ne mora da kaže ne. Ali ako nije rekla da, on ne sme da je pipne. Dobro, ali neki će, mislim, imaš sad i bukvalista na tu temu, neće reći šta znači ako nije rekla da. Šta? On pita pre odnosa, dobro veče, jel hoćeš? Ona kaže da i krene se. Ne, da, može da se kaže, slažem se potpuno. Ne, ne, ali čekaj, vrlo su jasne stvari. Znači, niko ne pomisli da je napastvovan i silovan iz nesporazuma. To ne postoji. Mislim, da li smo ikada došli u situaciju da pomislimo... Vidiš, baš je bio nesporazum. Nije me baš razumeo da nisam tela. Znači, kako da kažem, to je uvek veoma jasna situacija i sada uopšte ne mistifikujemo. Ljudi pišu, znači neću više moći da se obraćam devojkama. Brate, ako postoji neka sumnja da je tvoje obraćanje bilo nasilje, nećeš više moći da se obraćaš. Pa dobro, ali da li će sada muškarci, i ja sam recimo sedela sa mojim drugaricama pre neko veče, i one su pričale, ne o ovom slučaju konkretnom, nego su pričale o tome
kako da vaspitamo naše maloletne sinove sada? Kako se prilazi devojci? Pa tamo jedno je prilaženje devojci, a drugo... Pa ne, ali čekaj, kad se nečka, jel to znači da se on pokupi i ode? Ne, ne, to si potpuno u pravu, zbog toga što je to takođe deo tog patrijarhata našeg, gde si ti vaspitan tako, to je ko sa Irancima, moraš pet puta da im kažeš kao ne, hvala, ne, hvala, ako odmah primiš poklon, to je čao. Tako i ovde, mislim, moraš se nečkaš da bi ti dokazao da si ti poštena žena, jel tako? Pa ja mislim da možda treba i da vaspitavamo naše devojčice, u stvari, da i one mogu da priđu momku. I da je to totalno okej. I da uopšte ne treba da lažu nikoga, pa ni sebe. I mislim da tu ni nema greške više. To dolazi, bre, ta nova generacija, nema to više. To ne postoji više. I čak i kad postoji donekle, nepogrešiv je osjećaj da li je nešto nasilno ili nije. Dobro. Vidiš da li joj se sviđaš ili joj se ne sviđaš. Pa znam, ali možda ti se ne svidi odmah, pa ti se svidi. Pa dobro, ali da probam ipak malo, pa onda... Mislim... Dobro, pitam te, ali... Ispoštovanja, jel tako? Kako bi rekla, da ne citiram. Ali, jel moguće da... Jel moguće, i baš me interesuje, evo ti kao dramaturg, dakle, jel moguće da i ona misli da je silo, da ona misli da je ona silovana i da se tako osjeća, nema šta da misli, ona se osjeća tako, a da on misli da nije. Moguće, ja mislim da je apsolutno moguće. Ja mislim da je to u stvari ovo slučaj. Jel da? Da, apsolutno, ja mislim da je to slučaj. Ali to i dalje ne znači, ako ja nisam znala da ne može se voziti 100 na sat ovde, to ne znači da nisam izvršila delo vožnje 100 na sat. Mislim, stvari u tome što zaista moramo da radimo na edukaciji ljudi, da objasnimo, znači, nije silovanje samo da ščepaš nekoga, mantil otvoriš u hodniku i skočiš nepoznat čovek. S druge strane, muškarci, pogotovo te generacije, mnogo su dugo radili to što su radili. Mislim, sad ne mislim na njega konkretno, ali tu postoji jedna cela generacija da je to šmekersko, frajersko ponašanje jednog nepoštovanja autonomije ženskog tela. Znači, to postoji? Postoji, znači, kako ne postoji. Koliko puta se u životu, pogotovo od tih matorih keša koji se očeše od tebe, jer je baš to kao učinio ti veliku čast, jer i to mu pripada. I to imamo svuda. To imamo, nemamo samo u našem poslu. To postoji na univerzitetu. To postoji, bre, svuda, u fabrikama. Jednostavno, ta cela generacija se sada slupava. Ti ljudi sada nekako, kako da kažem... A što ste ih puštale? Pa niko ih nije puštao. Pa kako meni niko se nije puš tako da mi napadne? Pa zašto znaj ni Miru? Mislim, ili ja ni tu. Ja li te isto priča kao tebe? I ja sam bila nekad mlada. I ona jeste. Pa dobro, zato što... Da li ti se može da zamisliš moju reakciju na to? Pa znam, ali kak... Da, mogu. Mislim, zato što je to jednostavno moja priroda i to se vidi. Zato nikad neće ne da ti priđe. Zato ide na one za koje zna da neće da dobije ono što bi dobio od mene. Ili što bi dobio od Mire. I to onda nama govori da ono lično zna šta radi. Jer kad ti nikad ne krene na onoga za koga će da zažali, na razne načine bi zažalio, nego krene na onoga što će poslije da se leči 9 godina, zna odlično šta radi. Zna gde može, zna gde boli. I u tu tačku udaje. I onda smo i prošli put pre 2 meseca pričale na tu temu. I izgovarala si slične rečenice tipa toga, evo, postoje matore keše, zna se u našem poslu, ulupava se cela jedna generacija. I čini mi se da opet se vraćamo na to da se sve zna, a kada se pojavi neko hrabar, on sam na svojim leđima nosi priču i nosi sve probleme koje cela ta priča nosi. Moje pitanje je, da li si ti pre 2 meseca kad si sedela ovde znala da je čovek koji... za koga Danijela tvrdi da je silovao Branislav Lečić? Nisam znala, ne. Nisi. Da kažem ovako, ja nisam zapravo deo tog sveta. Ja sedim kući, pišem i radim, ja ne idem ni na svoje predstave. Tako da ja nisam sad u tome da se družim, nije mi to ni posao u stvari, nikad to nisam ni radim. Ne putujem sa glumcima, znači ti sad moraš da si tu nekako, ne idem na snimanja i šta ja znam. Tako da zaista nisam deo tog sveta. I mislim da tu sad postoji isto razlika, postoji nešto što je opšte prihvatljivo ponašanje, zašto bi možda mogu da dobiješ šamar, na primer.
a postoji nešto drugo što je silovanje. Tako da bih odvojila te dve stvari. Kad govorimo o ti kešomani koji treba da se nauče malo, da treba se penzionišu, kopačke oklin, čao, gotovo je to. Jer oni nekako uvijek idu, ne idu na svoju generaciju, nego stavu na mlađe i mlađe i mlađe i došla im je generacija sad koja će im doći glave. Ali to se odnosi stvarno na svaku vrstu uznemiravanja verbalnog, neverbalnog, ipak na neka lakša ta dela. A silovanje može da se dogodi u bilo kom poslu i u bilo kojoj generaciji. To nije... Apsolutno, dobro. A šta se dešava na vašem fakultetu, s obzirom da smo tada upravo pričali o FDU koji bi trebalo da oformi platformu. Umeđu vremenu se sve to desilo. To je platforma za prijavu seksualnog zlostavljanja i od 21. januara do 17. februara prema saopštenju fakulteta je stiglo 12 prijava od kojih se 9 tiče seksualnog uznemiravanja različitog stepena, 3 prijave na vređanje, omalovažavanje i smevanje studenata. Na jednu osobu se odnosi 5 prijava. Šta se dešava na fakultetu ovim povodom, s obzirom da smo mi zvali i dekana i još neke tvoje kolege i oni svi kažu izdali smo saopštenje, nema potrebe da se o tome priča u javnosti, mi ćemo svoje probleme rešiti u našem dvorištu, a opet nam se čini da seksualno uznemiravanje nije nešto što bi trebalo opet da se rešava u nekom zatvorenom krugu. I mislim da je to bio neki krivi citat, rešit ćemo u našem dvorištu. Mislim da je to zapravo bilo pitanje novinara koje je preneto kao izjava dekana, jer se ne radi o tome. Radi se o tome da mi upravo radimo ovu stvar koju tužilaštvo nije želelo da uradi sa Danielom. Jedini način da zaštitiš dignitet postupka onih osoba koje su prijavile i onih osoba koje su optužene je da to držiš zatvoreno dok se ne završi. Kod nas taj postupak traje, etička komisija je zasedala. A što se vi kao fakultet bavite postupkom? Pa zašto je to naš unutarnji postupak? Jer ako mi pustimo sad sve da curi, čuće se imena, bit će slučaj, mislim, kako da kažem, opet će biti po novinama. Pa znam, ali ne postoji niko na fakultetu ko, mislim, je edukovan da sad vrši ispitivanje i da vodi istragu. Ne, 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 nije to nikako ispitivanje i istraga. Ne, ne, ne. To se vodi prema etičkom kodeksu, što nije seksualno zlostavljanje, nego nedopustive pedagoške prakse koje podrazumevaju i seksualno uznemiravanje verbalnog i neverbalnog tipa. Ovo, malo pre ti kešovani, ja? Može da bude to, može da bude da ti šaljem SMS, može da bude da ti kažem nešto, što ne mogu da ti kažem, može da bude da te ucenim, da te barim pred ispit i tako dalje. Znači, mogu da budu takve stvari. Tu ne postoji nikakav fizički kontakt. Znači, niko nije prijavio silovanje? Ne, ne, ne. Ni blizu, ni seksualno napastvovanje fizičkog tipa. Ne, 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 ne. Apsolutno ne. Tako da ovo sve potpada pod etički kontekst univerziteta po kome mi radimo i to je jednostavno nedopustiva pedagoška praksa. Ne imaš pravo da se obraćaš na određeni način bilo kome. E sad, samo da to ne bi curilo u javnosti, da ne bi ljudi govorili evo ga silovatelj, ko što je neko napisao silovateljica FDU-a. Pa jeste, zato što se stiče taj utisak da sad vi nešto u nekom vašem zatvorenom krugu radite nešto što želite da ostane u zatvorenom krugu i čini mi se da je to nespretno iskomunicirano u javnosti. Ne, razumem, ja i razumem interes javnosti, ali to je sad moraš da, jedno je ono dva zla. Ili deluješ kao da si sad nešto mnogo zatvoren, pa će vreme pokazati kad se izađe sa konačnim tim rezultatom. Ili, ali na taj način nekako zaštitiš identitet tih ljudi ili dobiješ ovo što smo dobili. I kada pričamo o identitetu ljudi, čini mi se da je tema oko koje si se ti prošle nedelje, pored ove, našla u javnosti, jeste i ono oko čega se Srbija opet deli. I uvek si u tim problematičnim temama na jednoj strani, onako, mnogo više. I uopšte, čini mi se da na ovu temu ne želiš ni mnogo da polemišeš, da ti uopšte nije jasna druga strana. A reč je o žučnoj raspravi o istopolnim partnerstvima. I u stvari, da li je moguć na bilo koji način dijalog između onih koji su potpisnici, bilo ih je 212 intelektualaca, kako se nazivaju, koji su protiv usvajanja zakona, i 500 naučnika i javnih ličnosti koji podržavaju usvajanje ovog zakona. A sad bitno da li je od tih 212 došlo na 300, a sa druge strane je 500, ili da je i obrnuto, dakle, kakve veze ima ko je to podržao
ko to nije podržao. Apsolutno nema nikakve veze. I šta više, mislim, ne vidim možda što smo pisali peticije. Jer ako se ja ne pitam šta će tih 212 potpisnika da rade, da će da se žene, da će da imaju decu ili ne, i ne odlučujem o tome, ne znam što bi oni odlučivali u našoj zajednici. Mislim, ja sebe stvarno smatram delom LGBT zajednice i ne volim ono kad ljudi govore, iako ja nisam homoseksualac. Uopšte ne želim to da kažem, mislim, mi smo ljudi, svi smo ljudi. I ja se nekako, moj pokojni čale stalno govorio, ona stalno brani neke jadnike budala. I to, kako da kažem, kad imaš ljude ugrožene pored sebe, koji su isto vredni koliko i ti, pa zar nije ljudski nekako podeliti to što ti možeš da uradiš, ne da se odvajaš od tih ljudi, nego da budeš baš deo njih. I zato i kažem, ako se mi kao LGBT zajednica ne pitamo šta će potpisnici 212 turbo intelektualaca da rade sa svojim brakovima i sa svojim... Sad si ih uvredila, to turbo intelektualaca? Pa dobro, mislim kad jesu, to su, zaista to su. Evo, mislim, ja sam se bavila ceo jedan dan, bilo mi smešno, izgubila sam ceo jedan dan da vidim ko su ti ljudi. Mislim, to su stvarno neki... Ne poštoješ ih kao intelektualci? Pa to su neki najbizarniji ljudi, mislim, ono, ja sam to stvarno navela. Jedna prodaje električnu piramidu da tera talase. Drugi je telohranitelj Slobodana Miloševića što reklamira afričku šljivu. To su ti intelektualci, mislim. Ima ljudi, ima jedan što isto ima neke aparate, ima svoju TV stanicu. Da ne govorim o ovima što bi ja u Hag. Znači, uopšte da ne govorim to, imaš ljude, ono jedno 10 potpisnika koji su državljani Bosne i Hercegovine. Što se oni bave našim zakonima? Ne razumem. Mislim, šta će oni? O čemu oni pričaju? Onako imaš Šešeljev sin je intelektualac potpisnik. Kalabićev neki praunk je intelektualac potpisnik. To su im zanimanja. Mislim, po tome se znaju. Teša Tešanović je potpisnik intelektualac. Ja mislim da oni sebe sami vređaju time. Prvo, ko sebe naziva intelektualcem ikad? Mislim, ali da se ne zeza. Da. Ovi ljudi. Dobro, ali... Dobro, evo čak... I da ih smatraš intelektualcima, znači da ih ti smatraš intelektualcima, da li je važno i to šta oni misle na tu temu? Ne. Zašto bi bilo važno? Da li je važno šta ja mislim na temu njihovih brakova? Ili njihovih heteropolnih partnerstava? Zašto mi smatramo da većina ima pravo da se izjašnjava i da ih pitamo o svemu što se tiče u drugu? Mislim, ne razumem. Zašto? Meni je najgore kad kažu kao dobro mogu da regulišu te pravne imovinske odnose kod notara. Pa idi ti kod notara. Idi se ti ženi kod notara, a ja hoću ovo. Mislim, ne razumem ko te pita uopšte i zaista ih niko ni ne pita. Pa dobro, ali oni se nameću i nameću svoje teme. Pa da, ali znam, ali to ne jednostavno, oni nameću teme po novinama, to ne vredi ništa i oni skupljuju glasove i to je sve. Ali, s druge strane, postoji javna rasprava koja je otvorena, koja ima svoju formu, postoji vrlo ozbiljno komentarisanje članova tog nacrta zakona. Je to gotova stvar? Tebi čini da oko toga treba da se polemiše ili da nije gotova stvar? Ja mislim da će to, nažalost, ipak da bude odloženo. Stvarno to misliš? Neki takav osjećaj, da. Zato što se i sama zajednica unutar ima maksimalistička struja, ima ova koja pristaje na kompromise, mislim, bojim se da će se to pomeriti. Ajde, pratit ćemo. Hvala ti, Biljana, što si ovoga jutra došla kod nas i što smo pričali na ovu temu. Na divne teme. O čemu pišeš sad? Jao, nemoj, molim te. Pišem jednu dramu u fudbalu. Stvarno? Pa to će da bude... Ne znam ništa o fudbalu, inače. Tako da tek sad... Ulaziš u to. E, dobro.